Ovdje sam na graničnom prelazu Gradina. Danas je 11. avgust, petak, negdje oko 12 časova. Trebalo je pre 15-20 dana da budem ovdje kad je bilo na veća gužva. Međutim, dok su stigli papiri, dozvole i eto sada sam ovdje i situacija je nešto drugačije. O tome ću vam danas ovdje reći više. Na našoj strani, evo sad ćete pogledati, nema mnogo vozila. Ali ono što je jako važno, to je da pogledate, bugarska strana je puna. I tu se čeka na međuprostoru i sve dalje tamo do prelaza je puno. Evo, pogledajte sad kako je na našoj strani. Nema velike gužve. Rekao da nije tamo onako gužva kako je na bugarskoj strani, ovdje bi se na našoj prelazilo mnogo brže. Koliko čekate, brate? Sad vreme. Sad vreme. Sad vreme? Da. Sad ovdje čekaš? Tamo je kod vas mnogo gore. Sve se mora. Dobar dan. Dobar dan. Koliko se čeka? Pa nije dugo. Pa dobro, sad je to... S one strane ima više nego s ove, ali je problem bugarska strana. Među prostor je pun. Ne, nisam ja ovaj drugi put ide. Jel tako? Idete na more? Na more. Da. I koliko ste ovdje na našoj strani čekate? Nisam 15 minuta, možda je sam. Nisam dugo se trenutno. Odmah sad gore, ne znam kakva je situacija. Da. Vidjet ćemo. Gde idete? Na more? Gde? Išćemo 7 sekund. Sad im sakli? Sad im sakli. Bravo. Sve najbolje, srećan put. Sreće tamo najljepše, pa tamo da gledam pentalijom, mislimo tamo. Imaćete gužvu kad se vraćate, garantovo. Samo zdravlje. Sve najbolje, čao. Turc, mahom Turc. Čekao se otprilike nekom sat na naše strane, što nije tako strašno, ali će se tamo na Bugarskoj. Jel mogu da vas pitam? Da vas pitam. Dobar dan. Vi ste sad stigli, koliko čekate? Petnaestak minuta. Čekava se, ona strana tamo je pun međuprostor. Bugari. Ovi naši relativno brzo radi.